Poštovani gledalci, dobar dan. Danas je utorak, vreme rezervisano za Pitajte o nekretninama. Kao i svakog utorka, o nasilju, ja se izvinjavam, s obzirom da radim emisiju i nasilju. Naravno, naša gošća je Vesna Stanojević, a brojevi telefona 011-361-2111 i 065-206-9064. Pošaljite poruku, pitajte, kao što kažem, Vesna Stanović, koordinatorka Sigurne kuće, Mileševska 30A, standardni broj telefona 0800-011-011. Vesna, evo, zašli smo u 2018. godinu. Možemo da kažemo, relativno je mirno i tiho krenulo, mada nije ono... Pa nije baš mirno i tiho i baš ne možemo da kažemo i da se pohvalimo sa, s obzirom da smo imali ubistvo baš 1. januara, i to mlade devojke koje iz okoline Subotice i on i ona ubistvo se desilo u Segedinu, čini mi se jeste. I onda su imali onu, ajde kažem, tešku porodicu svađu na Novom Beogradu, gde je otac posle toga što je pretukao ćerku i ženu izvršio suštinski samoubistvo. Prema tome, nije lepo godina počela, nije mirno počela, počela naprotiv po meni više nego loše, jer to je tek nekoliko dana kako slušaju u godinu, evo već pričamo o tim nekim teškim nesrećama, ali ostaje uvek nada da će na tome da se nekako završi. Ja verujem u to, jer prosto drugačije ne možemo. Ako ne verujemo, nećemo ništa ni postići. Prema tome, verujemo da će ovo biti kraj, da tih porodičnih tako tragičnih svađa neće biti. Da, evo mi imamo i situaciju da je preminuo čak i u zatvoru ubica. Naravno, iz Rakovice. Da, to je posebna priča. Da, to je posebna priča, ali prosto je to... Da, da se konstatuje, jes. Konstatuje u smislu da ipak na kraju i ta skrajna ubicama koji izvrše ubistvo. Tako teška krivična dela, sad je tu, ima tu različitih nekih priča, ali sasvim sve, da njega više nema. Nema, da. Te prema tome... Mislim da ne treba ni pričati. Ne trebamo, nego samo pričamo u tim glavama. U tim glavama. Kako ste vi u vašoj sigurnoj kući, jeste dobili neke nove članove, neki se oselili, neki došli? Pa ne, ništa se nije desilo među vremenu. Mi naprotiv, imamo, evo i danas sam ja imala poziv iz jednog centra socijalne da primimo ženu sa dvoje dece i to se već rešava, da ne kažem svaki dan. Međutim, mi sad imamo jedan mali problem, ja se nadam da će i ostati mali, a to je da imamo preporuku da ne primamo žene otprilike nedelju dana do 8 dana zbog morbila. Jer smo žene na koje je kod nas boravila i je dobila morbile, naravno ona je u bolnici, na infektivnoj klinici, ali dok god ne prođe period inkubacije, znači niko više kucan, nije se ni razboleo, niti ima indicije. Uglavnom su to deca koje su vakcinisane, majke koje su vakcinisane. Međutim, dogod ne prođe taj period inkubacije, mi ne možemo primati nove žene. Tako da je ovo u isto vreme informacija vrlo bitna. Čim to prođe, normalno primat ćemo kao i sada, to što se sumeva. A to vam se sada desilo? Da, to se sada desilo posebno na godinu. Dobro. Pričali smo o vašim planovima u 2018. godini. Jel se polako pripremate za taj korak? Mi smo već napravili, čim sam ja posle one prošle emisije, koja je bila 2. januara ovde, ja sam odmah sa koleginicama dogovorila da upravo krenemo da radimo i da napravimo jedan, čekamo da nam se advokatica vrati sa godišnjeg odmora, da napravimo tačno ono što je bitno, a vezano je za ta dugačka sudska, odnosno dugačke sudske postupke. Znači, da vidimo o čemu se tu radi. Znači, tu ne bi ulazili, tako da evo ja molim i vaše gledaoce, ne bi ulazili u te procedure i u dužinu trajanja postupka kad je podela imovine u pitanju. Jer to je ipak nešto posebno i to u principu dugo traje. To su, već znate, podela imovine, ko je šta, kad kupio, da li je uneo, koliko je uneo, brak i tako dalje. Tu ne možete mnogo, ali kad su u pitanju krivično delo, kad su u pitanju krivične prijave, kad su u pitanju prijave za nasilje, bilo koje vrste, tu ćemo napraviti jedan predlog kako i na koji način da stvarno vidimo da li je potrebno da to toliko dugo traje. Da se prosto postupci ubrzaju, da se cijela procedura ubrza i da na kraju imamo
ajde, meni nije bitno da li je to ime i prezime da bi rekao zbog toga odgovarao. Ne, naprotiv, da to pogrešno neko ne shvati. Nego mi je bitno da imamo ime i prezime da bi to poslužilo kao primer da ne mora u buduće to tako da bude. Da prosto shvatimo da ova hitnost postupka o kojoj smo pričali prošli put nije samo na papiru. Jer ovako se ispostavlja da nama hitnost postupka na papiru. Da, to je ono što stalno pričamo, kažete, tužite, prijavite, obratite se, onda s druge strane dođe. Pa je neko posluša, pa tuži, pa prijavi, pa sve ostalo. I onda mu godinama stoji predmet kod nekog u fioci. I ne može započeti neki svoj normalni život. Naravno, iz ovih ili onih razloga. Sad, naravno, mi čujemo otprilike koji su to razlozi. Nisu za televiziju, nisu za javnost, ali prosto ćemo pokušati da napravimo stvarno neku pravu selekciju, da vidimo šta se tu stvarno dešava. I zbog čega i da li mora to toliko dugo da traje. Mislim da ne mora i mislim da ćemo time uraditi nešto, da prosto i ove žene koje imaju problem i kojih ima mnogo i kojih ima u celoj zemlji, znači ne samo u Beogradu, shvate da neko na njih misli da prosto se svi zajedno trudimo da kad kažemo pomoći ćemo, da to stvarno bude pomoći ćemo, a ne da to bude deklarativno pomoći ćemo, a onda, znate, to se završi tako što to stoji u nečoj fioci, u tužilaštvu ili u policiji. Ne može tako, mislim, prosto mora tako da radite. Kad kažete pomoći, eto, gledateljka koja se javila, da kažemo isto, s obzirom vi kao Sigurna kuća, da ste za novu godinu detetu koji nije imao prilike da dobije poklon paketić, da ste uručili, bez obzira što dete nije, odnosno ni baka, korisnik Sigurne kuće, mislim, ne korisnik, nego... Aha, javila se ta gospođa. Jeste, ona je, da, ona je, svećete, to je bilo emisije pred Novu godinu, kad je ona rekla da u centru socijalni rad ne može da ostvari nikakve prihode za tu svoju devojčicu, odnosno unuku, koju je ona prešla starateljstvo, da bome. I ja sam rekla, ovo što se tiče centara, ne mogu da vam pomognem, to je njihova nadležnost, što se tiče paketića mogu. I naravno, javili smo ženi da dođe po paketić, njen muž je došao. Ja se iskreno nadam da se to dete obradilo, stvarno poslali smo je. I više nego što inače treba da pošaljemo, ne jedan, nego dva i po. Ne, naravno, nego samo pričamo o tim nekim tamnim stvarima, ali postoji te mnogo, mislim, ono, lepše stvari. Ta neka porodična priča koju mnoga dece, mnogi žene ne dožive iz prosto tih razloga. A onda stalno već emisiju u emisiju pričamo šta je to, šta se dešava, zašto se gubi identitet jedne porodice, da li je to društvo, da li je to sistem življenja. To su sad stalno neke teorijske priče o kojima možemo dan i noć da pričamo, a onda ishod bude... Ali nije suština pričati, suština je uraditi nešto. Jer ja, naravno, kad bi svi mi, nama su sad neke gospođe koje žele da budu anonimne za Božić, obezbedile za Sigurnu kuću, neke stvari koje su bile jako važne, jako bitne svima njima koje koriste Sigurnu kuću. Ja se zahvaljujem ovoga puta, bez obzira što ne žele, ne žele nikakvu javnu zahvalnost, ali je vrlo bitno da postoje ljudi koji razmišljaju na taj način. To je zapravo ovo, da povežemo s paketićem. Jedan paketić, jedna stvar koju može svako od nas da učini i da pomogne na neki način, promenilo bi verovatno živote mnogima. Međutim, mi uvijek mislimo to će neko drugi ili, znate, čuješ, pa onda, što bi ja rekla, na jedno uvo čuješ, na drugo ti izađe, pa zaboraviš, pa te pritisnu neke obaveze, pa dobro, neko i nema, naravno, ti koji nemaju su izuzeti iz svih ovih priča. Ali generalno, mnogi imaju, mnogi bi mogli samo malo dobre volje, pa da se skupi, da se uradi nešto jasno korisno. Eto, pa to je ta dobra volja, taj gest, i lepa reč, i pomoć, jer dolazimo u situaciju, eto, kažemo, čovjek padne, pozlimo na ulici, pa ne priđemo i ne pomognemo. Ta neka otuđenost koja se pojavila kod nas, to upravo se reflektuje i na druge stvari u životu. Jednostavno, neka komši crkne krava, mene ne interesuje, ja se samo bavim svojom porodicom, svojim životom. Jeste, mada mi tu, naravno, ja tu ne pravdam onoga ko neće, ne samo da pomogne nekome na ulici, nego ko zna i za nasilje koje se dešava, pa ne prijavljuje. Pa jednostavno smatra da to nije moja stvar, neka one sami tamo vide šta će i tako dalje. Ali s druge strane, mislim da i same institucije koje to treba da
saslušaju, proveri i tako dalje, možda na neki način previše traže od tih ljudi koji su se u tom momentu tu našli kao svedoci. Znate, i onda ako si ti bio prisutan, onda straže tebe da daš izjavu, pa te onda pozivaju na sud kao svedoka, pa se sad dolazi situaciju da se možda zameriš nekome i ljudi onda to izbjegavaju. Prosto i u tom smislu mislim da moramo nešto napravimo malo šire, malo drugačije. Da se shvati da cilj nije samo da bi neko posvedočio, nego da bi neko stvarno pomogao onome kome pomoć treba. Odvezu ga do bolnice, pozvao hitnu pomoć. Mislim, u nekim situacijama kad je nasilje, to posebno. Kad vidite da neko tuče deta, niko ne okrene glavu i pravi se da ne vidi. Tako, to su stvari koje su po meni neoprosti. Evo, imamo prvog gledalca na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, Izma. Dobar dan. Dobar dan. Htela sam sa gospođom Stanovićem da razgovaram. Kažete, izvolite. Izvolite. Da li se čujemo? Izvolite. Čujemo, ja vas čujem. A slobodno postavite. Čujemo i mi vas, kažete. Dobro. Halo. Čujemo se. Samo utišajte malo vaš televizor, ako nije problem. Pa ugašen je. Aha. Dobro. Kažete, izvolite. Dobro, čekat ću. Nemate šta da čekate, slobodno recite odmah. Ja smo tu i čekamo da vi kažete. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Htela sam sa gospođom Stanovićem nešto da porazgovaram. Kažite. Kažite. Izvolite. Loše se čujem, očigledno nije vezano. Loše se čujete. Gospođa, moj predlog, evo, pošto vidim da se loše čujemo, mi vas čujemo odlično, ali vi očigledno imate problem u vezi. Pa da li imam vezu sa gospođom Stanovićem? Imate vezu, ajde onda kažete da. Imam. Ona sad, ja gledam, ugasila sam televizor, a nju gledam da ona priča sa nekim drugim. Ne, bolje je da dođe u savjetovanje. Dobro, sačekat ću malo. Ne, neka dođe u savjetovanje. Da, najbolje je Milešovska. Da, Milešovska 30, a očigledno da... Gospođa, ne možemo da se, ni ne čujemo mi, najbolje javite se u Mileševsku 30A. Pa ćemo se čuti i porazgovarat ćete sa mnom, nije nikakav problem. Znači, od 10 prepodne do otprilike 6 sati uveče. Prošle nedelje se javila gledateljka i sad mi smo započeli tu priču i sad kaže da ne seća se da smo odgovorili. Kaže, kako da ostvarim, e sad, to je pravo na starateljstvo, koliko to ima veze sa vama, ali pošto, kaže, u prethodno ne mogu da dobije starateljstvo nad detetom, zato što mora da da predlog viđenja oca sa detetom, a pritom već godinu i po dana otac uopšte se ne interesuje na to dete i ne želi da otac viđa dete. Ali kako, ne razumem, kako onda... Otac ne želi da viđa dete. Ali ga traže starateljstvo nad detetom. On traže starateljstvo nad detetom. Ona ne da. A kako može... Čekajte, nema tu da ne da. To je prosto procedura. Kako da ostvarim pravo na starateljstvo da me obavezuje da odredim viđenje sa detetom koga već godinu dana ne zanima ništa, oca, u vezi deteta i povratak, samo malo, mojih i da povrati svoje stvari, nameštaj i odeću i obuću koju sam mu u kuću napunio me jer me njegova majka sa milicijom nije pustila da uđem u kuću. Ne prijavljujem ga za nasilje jer ima dete iz prvog braka nad kojim nema starateljstvo da ne bi išlo to dete u dom. Moram da pisati da mi nije baš mnogo jasno, ali ajde da probamo zajednički, samo da vidimo koje su tu pitanja. Žena želi da dobije ona starateljstvo. Ona starateljstvo, a ko insistira onda da on dobije ako on već ne viđa dete? Znači da on nije zainteresovan za dete. Ako ne viđa dete, je li tako?
po zakonu, mislim, ono, očigledno da su... To je drugo, nije to starateljstvo. Jedno je starateljstvo, a drugo je viđenje deteta. Onoliko koliko centar socijalni rad odredi. Znači, centar odredi koliko puta i kada treba da viđa, odnosno mora da viđa dete, roditelj kod koga dete ne živi, koji nije staratelj. I to se, taj se program viđenja, odnosno plan viđenja se dodeljuje, odnosno daje i jednom i drugom roditelju. I oni toga treba da se pridržavaju. Tu nema ništa sporno. Ako on to hoće, međutim, ako ja nju dobro razumem, on ne želi da viđe dete. Da, a oni je nameću. Ajde, nastavićemo, imamo sljedeće gledalce na vezi. Dobar dan, izvolite. Halo? Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Da li se čujemo? Čujemo, odlično. Evo, samo sam htjela da nemam neko pitanje posebno, da pozdravim gospođu Vesnu Stanović, mi se znamo odlično i družili smo se. Hvala. Pozdravlja Snežana sa Banovog brda, ona zna ceo moj slučaj koji sam ja rešila sama, gdje sam izašla na ulici bez igde ičega. Vesna, sećaš te careve Ćuprije? Kako da ne, kako da ne. Sada mi je čerka u vojsci radi, udata, dvoje dece ima, sin isto, sve se okrenulo, znači sve sam svojom snagom sama rešila. Bravo, Snežana, naravno da se sećam i eto, ti bi mogla da budeš onako dobar primjer. Snežana je prošla teško nasilje, jedno teži. Znači, spavala sam na klupi, nisam imala šta ni da pojedem ni da obučem, jedne stvari nosila, počela sam od nule, sve sam ostavila, ono što je bilo na meni, ja sam izašla iz kuće. Znači, samo treba jedna dobra volja i staviti u glavu da to više neću raditi i kraj. Tačno. Da se neću vraćati. I to da su deca koje su u početku bila... kod oca. Evo, vreme je učinilo svoje, deca su u Snežanu, deca više nisu deca. Odrasli su i svaka čast. Eto, baš mi da. Vesna, jesi dalje u Dalmatinskoj? Ne, u Mileševskoj Snežana. Dobro, imam ja broj telefona, pa će da se čujemo, da se vidimo i da se ispričamo. Puno, puno te pozdravljam, često te vidim, često pričam o tebi i tako. Važi, hvala mnogo. Hvala mnogo i sve najlepše. Hvala vam što ste se javili i hvala vam što gledate Studio B. Eto, ovo je jedna lepa priča. Ovo je dobar primer. Dobar primer, Snežana je hvala. Sužnje, teške situacije. Ona je bila stvarno težak slučaj nasilja. Naravno, znate, postoji ono pitanje da li ima teškog i lakog. Ja kažem da nema ni teškog, nekako sve je strašno. Ali ako bi pravili neku gradaciju, ona je stvarno imala probleme neviđene. Pritom, deca nisu htjela da čuju za nju. Međutim, vidite kako vreme čini svoje, sve to bilo pre 10-30 godina. Ona je uspela, vidim da je čerka radi u vojsci, da je sina oženjen, da je sve to došlo na svoje mesto, jer ona stvarno svojim kvalitetom pokazala koliko vredi. I radila je, i angažovala se, i bila neko ko je se posvetio toj deci i na kraju su dobri rezultati došli. Eto, to je samo pokazati i upravo i ova emisija služi i da čuju. Jasno, treba imati kao primjer i ako treba čak i sa nekom širom pričom o svemu tome što je prošlo Snežana, možda treba izneti prosto kao primjer nekom drugim ženama koje misle da nema nade. Ono kako je ona počela i što se njoj dešavalo, stvarno je sad tu delalo da nema nade. Evo vidite da je. Pokazalo se. Pošto smo čitali onu poruku, gledateljka dopunjuje. Kaže, ja tražim starateljstvo, pošto je konkretna, ali ja moram da dam predlog viđenja oca i deteta, a ne mogu da predam tužbu dok ne dam predlog viđenja. Aha. A zašto ona daje predlog viđenja? Ona to daje Centru za socijalni rad. Da. Pa dobro, neka da predlog viđenja onako kako ona misli da treba. Koliko je dete, ne znam. E pa sad, dobro, nije bitno. Sad dete, pretpostavljam... Zato, ili da budu konkretna pitanja, ja eto molim i apelujem na gledaoce, da te postavljaju... Koliko je dete, da bi ili da se jave na 011-3612, da bi Vesna mogla vama da postavi pitanje, ili kad pišete poruku, da bude konkretno tačna sa, ajde kažemo, ne široka, nego već pisujena. Da, gledate. U svakom slučaju treba reći da ona treba da da predlog, ali da mora da se konsultuje sa Centrom socijalni rad, zavisi od toga koliko je dete, pod kojim uslovima i sve ostalo, jer to je mnogo važno. Nije sve jedno da li dete od 2 godine, dete od 12 godina. Znači, različiti su i modeli viđenja i sve ostalo. Ja mislim da je dete malo. Prema tome, nek se konsultuje sa Centrom i mislim da će dobiti sve informacije koje su joj potrebne. Evo, javljujem iz režije, imamo sljedeće gledalce na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najbolje. Hvala i vama.
ja bi sad da se konsultujem malo i sa gospođom Vesnom. Naravno, izvolite. Jer ja sam par puta dolazila u sigurnu kuću, davali su mi savete kako da se ponašam i šta da radim. Znači, ipak se desilo se neko nasilje tako u porodici. Znači, tužilaštvo je trebalo 2,5 godine da pokrene postupak. Sad je to krenulo, međutim, to se pretvara u pravo mučenje. Znači, ja sam imala, znači, to nije prvi put. 2011. godine je bilo prvo nasilje, gde su oni po službenoj dužnosti podneli policija krivičnu prijavu. Ja sam odbila da svedočim i da se pridružim tom krivičnom gonjenju. Međutim, kad se to ponovilo ponovo, 2015. godine, ja sam se konsultovala sa stručnjacima iz sigurne kuće i rečeno mi je sad da ne odustajem. Znači, slušajte, znači, sva ona lekarska uverenja što sam imala, shvatila sam da ne znači mnogo. Odlazim na medicinski fakultet, u Institut za sudsku medicinu, Milovanović, gde sastavljaju zapisnik o kliničkom pregledu sa 24 fotografije koje nisu uopšte za javnost da se vide kako sam izgledala. Šta se događa? Sada na sudskom procesu, suprug, pošto je stručnjak, moram da kažem, pravnik, diplomirani, čak i bivši sudija, javnosti i to treba da zna, da i takvi ljudi rade takve stvari. Da, da. Negira sve to, ne znam samo kako se setio, kaže da ja nanosim sama sebi povrede, ja ne znam ni krv da izvadim, ako mi verujete, i to mi je stresan doživljaj. I tražio je veštačenje specijalnih veštaka, videla sam na suđenju, sudija je na mojoj strani, znači ja sam svedočila, iako je sudija u nekoliko navrata insistirala da odustanem jer imam pravo, ja ovog puta nisam odustala, jer evo, podržavam to, kaže, ne odustajte. Čemu to vodi? Znate zašto ne odustajem? Jer nije problem, nisam ja. Moje su modrice prošle. Ali taj čovek vrši drugu vrstu zločina preko sina. Znači, sada to je jedino oružje koje mu je ostalo. A šta radi preko sine? Izvinite sad. Bože, pa to su psihička maltretiranja. To su pretnje. Zloupotrebe, manipulacije razne. Da, znači to je manipulacija. To dete nekad ne sme da mi se javi. To dečko koji je student, koga ja izuzetno izdržavam, znači ne sme da mi se javi. Ili pred njim zove pa mi priča svašta. I kad se sretnemo, kad ga ja pitam zašto to radiš, a on kaže ne pominji mi to. To me interesuje. Zašto on ne želi ni da priča o tome što radi? Pazite, ja zaista ću potražiti i pomoć stručnjaka da mi objasni moga sina, jer ja nisam stručnjak, ja sam samo majka. Znači, znate šta mi je rekao? Nemoj da pričamo ni onom šta je bilo, ni što jeste, ni šta će biti. Pa o čemu da pričamo? Ne znam. Ne postoji, ne znam. Znači, zločin se nastavio sada na detetu, razumete? Nisam ja problem više, moje su modrice prošle i da vam kažem nešto, sada sudija je jako neprijatna. Ona, znači, bukvalno sad uživljavam neku drugu, ne tražim ja podršku, nego samo ako ne može da sudi na osnovu fotografija i zapisnika takve ustanove, pa ja ne znam na osnovu čega ona može da sudi. Razumete? Zato sam i pribegla tome da odem, znači najviša instanca u Srbiji da napravi zapisnik i fotografije. Da. Znači, to više nisu lekarski pregledi. Otišao sam, povredio sam se ovde, onde. Ja imam 24 fotografije koje su stvarno horror film. Gde me je suprug vuko ni stepenice, da vam ne pričam doživljaje. Znači, ali na ovom neću stati, opet ću doći u sigurnu kuću, oni su me podržali da svedočim, ja sam čak bila i u dilemi da ne svedočim. Doći ću da mi kažu kako da se ponašam i tražit ću sad zaštitu, iako je dete punoletno, dečko, punoletan je, da vidimo kako ona njega utiče, on ga plaši, on ga zastrašuje. Majka ti neće dati novac da se školuješ, majka će ti uzeti ovo, majka će ti uzeti ono. Da ne pričam da idu, mi smo se valjda razveli sad u decembru, rekla je sudija da ćemo dobiti presudu. Vodi se postupak za imovinu koji će trajati verovatno jedno 10 godina. Znači, shvatite, ja želim da se to završi, znači da ja imam neki pravo na život.
a ne ostatak života da provedem na sudu. Da li imate neko pitanje? Eto, Vesna vas je saslušala. Pretpostavljam da... Televizor sam smanjila. Znači, imam pitanje. Kada da dođem? Treba će mi stručna pomoć advokata. Sada da me odbrane ono što ja imam, istinu. Znači, zapisnik u kliničkom pregledu, Medicinski institut za sudsku medicinu u Beogradu. Sada veštači specijalnu komisiju je tražio neki Zoran Stojković. Dobro, Vesna, najbolje da pustimo ih još, kako se zove, druge gledalce. Da, evo, da vam se zahvalim, naravno, što ste se javili. Da, ja vas molim, postoje advokati koji bi me zastupali, sigurno, koji će ljudi koji rade taj posao. Ja sam laik. Postoje. Znači, dođite kod nas ili se javite, Mileševska 30A. Znači, to sam. Dođite, javite se, dogovorit ćemo se i za advokate, i za zastupanje, i za sve ostalo. Dobro je to što imate nalaz Instituta za sudsku medicinu. Mislim da su njihovi nalazi nekako najkvalitetniji u smislu što stvarno obuhvata sve ono što je potrebno kad je žena žrtva nasilja, kao što ste vi bila i imate sve te fotografije i tako dalje. Što se tiče ostalih stvari, vi ste dobro uradili što sad niste odustali. Vi ste jedan put već odustali, koliko se ja sećam. Naravno, to je, ajde kažem, uslovno greška svih žena, manje više. U nadi da će se nešto promeniti, da će biti bolje, da će ovo, da će ono. Naravno, to se nikad ne desi, evo, kao što i vidite sami. I on sad suštinski manipuliše detetom, jer on više nema čin da manipuliše. Ja samo pitanje, je li dete živi sa vama ili sa njim? Dete živi u Beogradu, ja sam u Smederevu, a otac je na drugom kraju. Ali, pazite, znači, dete je totalno izmanipulisano. To je to, da, veliko je studiran. Znači, ja sa njim ne mogu da ostvarim normalan kontakt, on pada u krize. Znači, on nešto se događa, čak ću tražiti stručnu pomoć da mi pomognu kako da se ponaša prema njemu. Dobro, ali vi morate... Nije dobar dečko. Ma, ne sumnjam, nema razloga da ne bude. Međutim, imajte u vidu da je vaš muž, pošto rekao ste, da je bivši sudija. Bivši sudija, da vam ne nabrajam funkcije. Dobro, i da on verovatno sve te procedure koje su potrebne zna, naravno, jako dobro. Pritom zna i ljude, nažalost, ali ja to moram da kažem. I što je najvažnije, gospođa Vesna, tera dete da lažno svedoči. Pa zato, on je dovoljno veliki da to ipak ne bi trebalo. On je punoletan. On je punoletan. Da, ali kaže, dete doslovno kaže, ako mi otac ode u zatvor, rekao je da neće moći da mi šalje pare. On je trenutno u penziji i ne vidim šta je sporno. Pa dobro, ali vi morate da, to vaše dete mora shvatiti da novac je najvažniji na svetu. Znači, čovjek mora da ima stav, mora da ima obraz, kako bi, znači, moraš da imaš... Znači, sad je dete ucenjeno. Ja razumem. On meni sad više ne može ništa. Naravno, sve to meni jasno. Da on manipuliše detetom, jer vama ne može ništa. Ali sa druge strane, vi morate da ostanete čvrstog stava, da protiv njega produžite taj postupak koji ste započeli, a da sa svojim detetom, to više nije ni dete, kažem detu, stvari to je jedan momak, da sa njim sedete i da prosto porazgovarate. Ako ne možete sami, potražite stvarno pomoć stručnjaka, ima i psihologa. Drugo, koji dokumenat važi na sudu kao dokaz o zlostavljanju? Ako ovakav dokumenat važi... Pa vi imate to što je sa sudske medicine, nema potrebe za bilo čim novim. Jer to što je sudske medicine je validan dokumenat, oni su ovlašćeni za izdavanje takvih dokumenata. I vrlo je bitno što to imate. Ovo što on sad traži veštačenje, on traži veštačenje faktički vašeg i njegovog psihičkog stanja. To je verovatno komisija veštaka, psihijatara. Ne, traži je veštačenje fotografija. Da li su nastale u tom periodu i kako? Pa dobro, da vam kažem, u krajnjem neka traži šta god hoće. Objektivno, on ne može da to što vi imate i što je kod vas validno i što ste vi uspeli, pored svih problema koje ste imali, da sačuvate sada dokumentom, to ne može ništa da uradi. On je toga svestan, on u stvari sad odugovlači postupak da bi vas nervirao i to je kraj priče. To je to, inače rade nasilnici, nije to prvi put. Ja stojim prilike da vidim 100 puta, prosto odugovlače nešto
gde su svesni da ne mogu da reše problem i onda ko veli ja onda ću tebi da upropastim, odnosno da te nerviram ako ne mogu ništa drugo. Hvala vam što ste se javili. Što se manje bavite njime, kod nas uvek možete da dođete. Znate, da, ja ću doći sigurno kod vas. Dođite. Ja se sada nalazim u poziciji da li da nastavim postupak ili da sve to povučem da bi udovoljila sinu. Ma ne, ma nemojte da razmišljate o povlačenju, molim vas. Vi ste do sada uradili vrlo bitnu stvar i nastavite to da radite, a vaš sin to mora da shvati. Vaš sin mora da shvati. Kakav god, koliko god otac se njega vrši pritisak, on mora da shvati. Vi ste njegova majka. Pazite, ja sam ipak neka obrazovana osoba, pazite, isto se tako plašim. Ako on ne bude kažnjen, on će biti loš primer svome, otac će biti loš primer svom detetu. Dobro, on je već njemu loš primjer. I shvatite, možda će danas tako sutra da se ponaša i misliće da može da prođe nekažnjeno. Ali da vam kaže, gospođa, on je već loš primjer. Ako vi imate fotografije gde je vaš, prebio vaš sin, vas, odnosno vaš muž, vas, da, da. I to vaše dete je imao prilike da vidi, jeste, možda nekad jeste. I da prisustuje, pa znači, čekajte, šta je onda tu dobar primjer? Primjer da svi čuju, znači pa, što mi je rekao? Kako te nije bilo sramota da pokažeš te fotografije bilo kome? Dobro, recite mi njemu... Ja samo da zamolim, malo ovo duže traje, zato što gledaoci pokušavaju, okay, ne mogu, okay. Držimo vezu, ja se izvinjavam, Vesna je tu sam, da. Mileševska 30. U svakom slučaju dođite pa ćemo da nastavimo razgovor. Hvala, prijatno. Prijatno vama, pa prosto zato što gledaoci... Važno, da, jeste, vreme je ograničeno. Da. Ne da je vreme ograničeno, nego eto, apelujem na neki način i gledaoce, ok, ako imaju priču, da ispričaju, ali da bi drugi gledalci mogli da iskoriste priliku da vam, da s vama porazgovaraju, da postave pitanje. Da postave neko pitanje. Da se, da evo, ovaj slučaj je slučaj... Ovaj slučaj je tipičan. To nije ti slučaj da vam odmah kaže žena koja sluša i koja je pitala, da nju je ovo najstrašniji mogući slučaj. I jeste strašan. Jer najgore kad imate čoveka koji... kad imate nekoga ko dovoljno zna da može na osnovu svog znanja i svojih veza da vam uradi možda ono što neko drugi ne bi mogao. A nema dovoljno svesti da kaže čekaj, pa nema smisla da ja budem nasilnik. Ja sam ipak neko ko je obrazovan i ko je vjerovatno drugačije učen u njegovom životu, ne da tuče ženu i da manipuliše detetom. Interesantna je sad situacija što ona kaže da manipuliše sa sinom. Sin ipak je neko ko ima 20 godina, jeste, sin studira. 20 i nešto, čini se da reče. Kako naravno, može da manipuliše? Može da manipuliše. Svako može da manipuliše detetom, jer znate, deca vole oba roditelje. To moramo da znamo. Deca vole i oca i majku. I oni su onda u situaciji, to je stvari, zato se i kaže manipulacija, vi strašno mnogo takvim ponašanjem unazađujete svoje dete. Ja ne znam da li taj čovek koji, ajde kažem, završio fakultet i ne znam, neko drugi ko nije ni bitno uopšte, svestan koliko nanosi štete svom detetu, koje treba da se opredeljuje između njega i majke. Pa stvarno, definitivno nisu deca kolateralna šteta. Pustite ga da odraste kako treba. A kad on bude odrastao dovoljno, on će znati i opredeliti se ili se neće opredeliti i bit će sa oba roditelja u dobrim odnosima, što je najnormalnije. To je to. A ne sad, majka ti je ovako, majka ti je onako, a majka i zašto je, te nije bilo sramote, pokazuješ te slike. Jer pita oca da li ga je bilo sramote da je tuče i da je dovedu u takvu situaciju da ima takve fotografije. Mislim, stvarno, to su evo, te priče. Upravo jedna gledateljka pozdravlja, kaže imala sam težak život, 30 godina u prošlom braku, došlo je do ubistva, rešila sam, razvela se da bi izbjegla. Isto muškarci lažu i nikada se neće popraviti kada jednom dođe do svađe neverstva, tu nema života. Pa dobro, to koliko vidim, ona je završila tu priču na neki način, sad ne znam kako je ubistvo i tako dalje, to sve nije možda toliko... Dobro, ona je kratko samo rekla, mislim da je... Bitno je da je žena na neki način završila taj problem koji je imala, ali je činjenica da ako dođe do svađa, tih neverstava, sad neverstvo isto vrlo relativno, ali suštinski onda tu više objektivno nema života. Evo imamo jednu muškarca, ja vidim iz režije. Dobro, dobro, tu ima samo prebacivanje, ima stalnog optuživanja i tu faktički nema života. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Treba bi da pozdravim vas i vašu cenjenu gošću i ja imam ovaj problem. Ja čuvam svoje unučiće 15 godina. Moja čerka je ostavljala decu, imam čak i pismo svom suprugu, on je napustio decu, formirao novu bračnu zajednicu, ona je napustala decu. Ja sam silom prilike sa jednim okom očuvao te dve devojčice 15 godina.
Ona je čak pre 6 godina odlazila u kuću kod gospođe Vesne, kao da se zaštiti od mene. I posle 2-3 puta gospođa Vesna je shvatila da je ona manipulator. I onda je ona prestala više da odlazi. A sad me ponovo tužila, mada imam ja sva dokumenta. Ja tu decu odlično čuvam, ona su u školu, odlična deca, flautu sviraju, ova manja svira violinu. I čak imam i zapisnik škole da sam ja dobar deda 100 građanina gde živi su. E sad, pošto me je čerka ponovo tužila i uzela je jednu advokaticu koju je dobila preko neke vidovite Zorke. I da li može gospođa Vesna da mi pomogne? Pre 6 godina je moja čerka dolazila kod njih i napuštala decu. Da li bi ja mogao da dođem do tih dokumenata? Jer znači mi čerka me uz tu advokaticu, on uzima 9 godina alimentaciju od dete. Ja od svoje skromne penzije i od supruge ne čuvam tu decu. E sad bih hteo da ona može da mi pomogne da ima tih, recimo, dokaza kod nje da je moja čerka dolazila, to je pre 6 godina, otprilike mogu da znam i tačno vreme, 2-3 puta. Bila je po 10 dana. Ja sam za to vreme morao da čuvam decu. Ja sam sa jednim okom očuvao tu decu. Meni je, i sad me ona tuže da sam ja oto decu. Evo, Vesna, izvolite. Prvo da vam kažem hvala što ste se javili. Drugo, svaka vam čast što ste vi očuvali decu, jer to je mnogo bitno. Te devojčice, ako sam dobro razumela, su zahvaljujući vama i vaše supruzi preživjeli da težak period života. Šta gore ima za dete, nego da bude ostavljena od strane oba roditelja. Pogotovo kad je majka u pitanju, a žensko dete u pitanju. Znači, ona, ne znam, naravno, ime i sve ostalo nije ni bitno sa trenutno. Ne znam o kome se radi. Ona ima psihički problema. Pa dobro, to je onda nešto drugo što izlazi iz domena i vašeg i mog. To je činjenica, onda je to za lečenje. Ali ajde da ne bi sad... Mislim, moramo da skratimo javljanje iz režije, da već privodimo kraj. Da ne bi zadržavali, vi možete da dođete kod nas u Mileševsku, slobodno, Mileševska 30a. Znači, kod Kalenićeve pijace. Dođite, vidjet ćemo koji su ti u pitanju. Mileševska 30a. 30a, jeste. Možete da dođete, ja ne mogu da vam kažem da ću vam dati dokumentaciju, jer to prosto mi ne radimo, jer smatramo da svako ima pravo da svoju dokumentaciju sačuva, jasno, i da mu bude neki dokument koji ne treba da se... Ali možemo da vidimo čemu se radilo, zbog čega je ona dolazila, šta je tražila, zbog čega je bila kod nas i na što se žalilo. To možemo i dođete, izvolite, kad god budete imali vremena i volje. Najveća hvala. Od 10 pre podne do 6 uveče možete da doći. Najveća hvala. Nema čemu, evo, uradit ćemo sve što možete. Vesna, hvala, hvala gledocima. Vesna, hvala vama što ste... Hvala vam. Vreme ističe, ja samo da najavim sutra, pitajte konzilijum, koleginica Jelena Petrović, tema gojaznost i dijabetes, gostih dr. Igor Dmitrijev, internista, magistar ishrane i dr. Snežana Kusljević-Despotović, specijalista opšte medicine. Naravno, ostanite u studio B od ponedeljka do petka. Emisija Pitajte, sledećeg utorka opet pitajte o nasilju, a u petak se vidimo vezano za nekretnine. Prijetan vam dan. Prijetan vam dan.